Udobno sofa neka. Nisam ti ja za ovo. Nisam ja za vrućinu, čekanje, sedenje na klupici, vožnje nekim džipom koji je otvoren, a napolju 46 stepeni. Zašto su Imam prijatelji? hormone i muka mi je i povraća mi se i vruće mi je, kao da sam u klimaksu kod imam 50 godina. Nisam ja za ove stvari. Ajde. No ajde čokoladno mleko, samo što nije stiglo. Neću. Ajde. Marko, Molim. dosadan se, sačekaj Ja me. sam dosadan. Onko, popusti me da se razbudim. Ajde. Nemoj da me snimaš. Ajde. Ne snimaj me. Ajde. Evo ti sad upaj da me ne možeš da me snimaš. Što, baš slatko. Luna? Halo? Dosadan se. Dosadan sam. Ja sam dosadan. E, stvarno nema smisla kako me prozivaš ovdje. Pogrešno si vazduh uzela. Nemoj da se daviš oko. Ajde. Ajde, tri, četiri.